Ćao svima i dobrodošli u još jedan novi video. Danas ćemo da izvučemo dobitnika za giveaway. Dakle, hoću da se zahvalim svima vama koji ste učestvovali. Hvala vam puno što me pratite, hvala vam puno što mi pišete onako lepe komentare i što mi dajete toliku podršku da ja stvarno ne znam šta bih vam još rekla. Beskreno vam hvala, kao što sam vam rekla u prethodnom videu kada sam objavila giveaway. Još jednom izvinite zato što giveaway nije ne znam kakav, s obzirom da sve kupujem sama. U narednom periodu ću da odvajam verovatno više novca za vaše poklone. Tako da, eto, da ne bi to dužila mnogo, u suštini ja danas opet idem na posao i jedino uspavam pre posla da sednem i da snimim ponešto. Tako da ćemo da zavrtimo opet, ja sam uzela opet mamin telefon jer mojim snimam naravno. Tako da ćemo sad da vidimo ko će da dobije onaj mali paketić. Upisala sam sva vaše imena i bukvalno nisam mogla da verujem da je toliko ljudi učestvovalo. Tako da, ajde sada kažem srećno još jednom svima, ja ću da kliknem, da zavrtim, da vidimo ko će da ispadne. Dakle, ispala je Stefanović Anastasija. Anastasija, mnogo mi je drago da si osvojila ove poklone. Ja se nadam da ćete se svideti. Javi mi se ili na Facebooku ili na Instagramu kako bih stavila svoje podatke da bih ja poslala ovaj paketić. Vama još jednom svima hvala puno i učestvujte u svim narednim giveaway-ima koji budu. Ljubim vas sve puno, šaljam vam puno, puno pozdrava. Ako ste niste prijavili na kanal, prijavite se i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!